nemaju ni 100 evra honorar. Miljana Kulić pobesnela, pa oplela po zadrugarima, a onda skovala plan Miljana Kulić, Lazar Čolić Zola, Bane Đokić, Tanja Jovićević i Bane Čolak su u Skafu pokrenuli teme o Ukućanima i toku rijalitija. Ako sledeći put neće da legnu kada se ugasi svetlo, uzeću šerpu i lupaću, rekla je Miljana. Spavaju preko dana, pa onda imaju energije za emisiju, a ja moram da imam energije za radio emisiju. Milan me pita nešto, ja nemam gde sam, rekao je Bane. Neka barem kuvaju, viču Lorna, Kile, deru se u 8 ujutru, a nemaju ni 100 evra honorar, rekla je nervozno Miljana. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.